Da, brate, ali ono čovjek šišu uče kad niko nije. Šta bi šišao, te rekao je meni, nemoj da blamiraš sebe da budeš pored njega. Nemoj kao da se brukaš kao da budeš pored njega. Kako ti to rekao? Pre dve, tri noći. A što ti to rekao? Pa ne znam, kako mišljenje ima o tebi? Pa brate, zato što je meni to uvešteno te oko što je meni rekao. Ne vidim. Pišem se da sam. A mene apsolutno ne zanima ko je tebi što je rekao za mene. Taj lik mi je za univerzumu nebitan, totalno što to me boli kurac. Pa zato uzmi, brate. Jedni čovjek može nešto mi kaže, ovdje su Miki i Mića. Kogod, bilo šta priča o meni, ne znam, iz poljog sveta, neka mi popuši pičku, da iznizaš. Ja ovdje jedno kad sam ušao znao sam Anđela. Pa uzmi njemu. Anđela. Ajde. Ja ću da ti čuvam strašu. Ti mi kaži da je. Vete, napišemo sam spisak sekundu. E, pa ne, hajde, prvo ovo. Čuvaj to.